Okej. A mislili ste da se neću vratiti u drugu epizodu? E pa... A mislili ste da se neću vratiti u drugu epizodu? What's up guys, it's Quandale Dingle here. Igraj Aron, woohoo! Igraj! Opa, ko igranje igara! Pušeni kurac! I by the way, pogledajte do kraja video, zato jer na kraju vas čeka jedan super duper, ultra cool, super vic. Da, vic. Spremio sam vic. Ako imate zdravo oko, primijetit ćete da je tamo gore, gore naša prošla kuća iz prošle epizode, ali od prošle epizode Aron se malo opametio i prizemljio i odlučio da kuća neće biti na stablu nego na zemlji, tako da smjestit ćemo se na zemlji. E sada, ja sam tu si prokopao malo kamena, tu si vidim, gledaj, okoliš je fantastičan i ja sam jako zadovoljan s ovim i ja mislim da ću ovdje napraviti svoj topli dom. Jako fora, kaj ja znam, rupa. Ovo počela je Minecraft muzika, pa to je fantastično, jel da? Uglavnom, ja mislim da bi mi mogli otići, napraviti kuću onak tu, kao u toj uvali šume. Odi sine, podsjećaš me na jednu žensku. Ukosit ću malo ovog cvijeća i onda ću ga posaditi na mjesto koje će mi pasati onaj ispred kuće. Tako da nemojte misliti da sam neki cvjetofob, ja samo imam ideje u glavi i opet se prestala čuti muzika i zvuk, koji kurac. Užasno je vruće, ali to me neće spriječiti da ja napravim najhot kuću ikada. Tako da, drvo temeljac će nam biti oak, jer je najpristupačniji onak, ispred mene je skromna mala kućica, ali bit će pametno napravljena. Šta to znači? To znači da će biti pametno napravljena. Imaće ulaz u ovo drvo, ovak. Da, ok, već imam cijelu viziju imam. Strpite se malo. Štrčat je menti... Eaa, mali! Misliš da te ne znam, čovječ? Ovo, šta je ovo? Sirovi bakar. Kaj ti ja ličim na c... Biće ovo dosta, ja imam jako skromnu kuću, to jest skromnu ideju za skromnu kuću, tako da će i kuća biti isto tako kak je ideja skromna i kuća će biti skromna. Cap, cip, cap, cap. I super, i sad ćemo tu gore produžiti ovo. Na krivom... Šta radiš? Šta radiš? Makni se i dođi ti tu. Skoči! Dobro, i tu ćemo imati isto dva ovak naprijed, dva... Moram imati dupla vrata. Neću imati dupla vrata, to je cringe. Ja ću si napraviti... jebi ga, tu će biti tak malo zid. Ne, ovo je onak prizemlje. Prizemlje je uvijek ono čvrsti temelj, jel, zidovi su kameni, beton i sve. Ali poslije, kad dođe drugi kat ili ova moja 50-50 kuća na drvu... E, čekaj malo, pa pada, mrak se diže. Ja moram ubiti koju ovcu. Dođi ti, odi, daj mi tu svoju lijepu vunu, mekanu da si mogu napraviti čarape, krevet, deku, jorgana, sve šta mi, god mi ono kuviš padne napraviti. Bench table, taj march, jebi ga ovaj radna tabla, mi je tu, krevet je bijel. Ne bi ja to, čekaj, sad ćemo mi biti pametni i napravit ćemo... Žutoga kreveta ćemo si napraviti fino. Eh, tako. Zato jer to baš boja koja meni paše je žuta, sigurno. To sam uvjeren svi primijetili. Laku noć, dobro jutro. E, šta je ovo? A to ovo nije životinja meni poznata. E, šta si ti? Hej. Neka zmazana lisica. Halo, poštovanje. Ljubim... Šape, ošm. Ti puci! Ej, sad si moj, jel da? Ideš, dođi, idemo. I tebi, idemo sad, pratite me. Super, imam prve životinje, ne znam ni šta su, valjda, neke lisice, valjda, a to ja... Predugo nisam igrao Minecraft i onda sam zaboravio da šta je, to jest, nisam to ni vidio nikad. Šta me ne pratiš? Halo, znaš šta, znaju koji mi je tata, valjda će doći on. I sad ćemo mi ovako to napraviti. Tu ispred ćemo se skockati i ovako napraviti... Skockati, Isuse. Smjestiti i napraviti si ovako cozy place for my meat to get... jebi ga napravljeno, kuviš. I onda ćemo ovdje napraviti...
Tri vrata, jer naravno da nam treba tri vrata. I tu imamo sad ulaz u ovo nešto, šta god. E, a pazi sad ovo. Ja ću od svog kamena kog nemam, samo malo, napraviti stepenice. Od kamena kog sad imam ću napraviti stepenice. Zato jer, zašto? Zašto? Zato jer smo rekli da idemo na drvo. Imat ću kućicu na stablu. Imamo super ideje. Znači, kućica na drvu. Kako će to funkcionirati? Šta je radim, šta je ovo? Mogu vam nacrtat kako će ovo izgledati. E, samo malo, gledajte sad ovo. Ova moja ideja bi u finalnom produktu trebala izgledati nekako... ovako. Da. Sjetio sam se da će meni trebat pjesak. Zato jer pjesak mi može dati staklo. A meni staklo će pomoć ultra, super, full puno za uređenje kuće, jer staklo je cool. I prozori su fakat fancy i staklo će biti fucking ono najbolja ideja koja mi pala na pamet. Ugljen je stvar koja koju nemam, pa ću je zato uzeti. I odavdje ide opet bakar. Bakar neću uzeti dok ne shvatim, Isuse, šta je ovo? Bakar neću uzimat dok mi ne kažete vi in the comments down below, jebi ga, šta od bakra mogu napraviti, ali da je korisno. Ono, kuviš, za mene da je korisno. Okej, vraćam se sa 14 pijeska i 14 ugljena, tako da nije nešto, mogu sam je više malo, ali za početak će biti super. E, vidi hrana će vići. Ovčetina i to skuhana, ej. Puno bolji okus ima nego što sam mislio da će imati. Baš jednak. E, si to hvata mrak, a meni niko nije rekao. E, pa čekaj, jedan krevet. Bić. Oda. Dobro jutro. Da, ja i dalje koji želim završiti ovaj video zato jer vic vas čeka, ej, vic. A dobro, ja mogu vam reći, vic je, kakve je tematike vic? Vic je tematike, pederske tematike vic. To znači da se radi o njima, jel? 32 staklene ploče, oda. Tu je prvi staklić. Evo, prozor, gledamo van. A tu gore, staklo ide tu. Zašto se ne hvata za lišće? Okej, nemoj se hvatati za lišće. Mi ćemo napraviti onda ovo. Dobro, bit će onak malo lišće jer mora imati taj štih stabla, jebi ga. Ovo je ipak kuća na drvetu, pa mora imati malo stabla na stablu, jel? Znaš šta, idem sad primotati odmah na kraj kuće, tak da. Ko zna kako će ovo raditi, ali vi ćete vidjeti za 5 sekundi kuću. 4, 3, 2, 1. Okej, skoro je gotovo. Mislim, evo, tu sam sad na drugom katu, onak, dosta je... Da, ide, i kuviš, evo, dokaz, nisam kreativirao nisam. Tak da, sve je u mojim rukama, jer znam da bi puno vas je pomislilo kao, ma da, nema šanse da ovo sam napravio, čovječ, onako, u survivalu, sam ovo. Ali da, ljudi, jesam, zato jer sam profesionalac, kuviš, ja sam ovo sam napravio u survivalu. Kako tako remek djelo, pazi, ima dva kata i još nisam siguran kako će se odavdje doći tu. Okej, dobio sam ideju. Ideja. Našao sam bolje mjesto, a to je tu. 1, 2, 3, op, cup. Mašala, eto tako to. Crafting table, drugi po redu. Danas će se nalazi dole, jer dole je ipak... nešto je, dole je glavni prostor, ne znam. E, a ovdje... 5, 4, 3, 2, 1. Kuća gotova, relativno. Mislim je, sad ću vam pokazati. Tu zemlja, gas na podu. Evo ga, ovak izgleda izvana. Ej, čovječe. Da, izgleda tako izvana. I tu iza imamo, onak izgleda zanimljiv. Zanimljiv je koncept. Gradnja je... nekako kubizam me inspirirao i malo ekspresionizma nekakvog. I minimalizam. Zato jer... minimalizam zato jer sam koristio da ga jebeš tri bloka, a kubizam zato jer je dosta onako kockasto sve, da je taj neki štih kubizma. A šta sam još rekao, ekspresionizam zato jer riječ zvuči fora. Tak da, house tour. Gledajte, uđemo tu, tu ćemo još napraviti, e da, zaboravio sam ono s početka. S početka, na početku smo rekli nešto, a to ćemo sada ostvariti. Uredit ćemo okućnicu, cip cup, tu će biti ovaj ovako, ovaj mi baš paše tu. Tu ova dva ovako, i ovi žutigi, ovako, okolo,
Dobrodošli u moj skromni dom. Ulazimo kroz vrata, i tu imamo odmah krevet, tu odmah spavam dole, krov je ovak tu, su imamo ove stvari koje su baš ono fora. I sad imamo dva puta, prvo ćemo otići ovdje. Tu imamo, popnemo se, tu skužimo da je drvo, ovo je originalno, originalno drvo. A ovo je moj produžetak kreativni, moj, da. I tu imamo stakla, jel, prozor, da vidimo kroz hodnik šta se dešava van, da nema nekih ludila. I tu van je, tu je iza ovak jedna prostorica gdje će biti skrivene tajne stvari često i koje još nemamo jer nemamo ništa. Ali da, uglavnom, i tu dole se možemo, to jest ne, možemo i ovuda proći, tu sam napravio dva mjesta jer kao praktično je i relativno, ne da mi se tu niz ova govna ovak penja cijelo vrijeme, tako da da. I tu imamo, to je gornji dio gdje onak više onak za opuštanje i tako, i tu je terasica neka i gledamo na... Glavno na svinje. E da, naš sam i jabuku koju ćemo sad pojesti. I budimo realni, mislim da je to to. U stvari, znaš šta, ne bi to bilo to da mi ne nađemo iron u ovoj epizodi, jel tako? Tako da, ajmo mi samo naći iron i to je onda to. Jako ima smisla ova špilja i tu ćemo sad, ako tu nema irona, nema ga nigdje. Tako da, da, možemo se baciti tu dole i onda iron, da li ga mogu uočiti ovdje? Vidite li vi iron? Ko prvi vidi iron i gdje ime ruku? Vidio sam iron. Ok, skačemo dole. Da mi to lijepo fin... Isuse, Krista, ovo je duboko. Dobro. Uglavnom. Ovo je veliko. Dobro. Malo mi sad stresno je koji što nije uopće ono, opuštena atmosfera jer... da, ovdje je nešto... Oj, govno kosi. Molim? Jeste vi to čuli? Sigurno nije ništa, idemo nastaviti kopati. Nastaviti kopati. Ne, fakat, ovaj dio... Makni se, noge ti smrde. Šta se to čuje? Ko to govori? Wow, ovo je baš, baš čudno. Ništa, iron je bio tu, mi ćemo to zanemariti. Sigurno se meni pričinjava, danas nisam popio svoje tablete. Uglavnom da, uzet ćemo ugljena koliko god treba, jer njega nikad dosta. Aha, tamo dole, E onda bi bilo lakše da se ja vratim dolje, ali čuo sam prije one glasove, ja ne znam šta je to bilo. A vidi ga zombi. Ejde, napadni me, napadni me, skoči, skoči. Skoči, napadni me. Ti još meni, a šta je, bam, puf, Ej. Smrdeti noge. Ma. Zašto sam ja rekao da moram nabaviti jebeni jabuk? Šta se to čuje? Netko me sigurno ovdje zeza, jao. O moj bože, iron. Napokon. Super, baš smo se puno irona našli ovdje. Vidi još jedan zombi, a šta ti je ono bio sin? Dečka mi je to bio. Ovo je za njega. Sad ću vam skratiti muke. I pojesti vas obojicu. Ok, vraćamo se doma jer ovdje je stvarno strašno. Isprike, pobjeglo mi je. Prestani kogod da jesi i od kud, dakle god da govoriš. Pa bit će moja šizofrenija udara opet, sve u redu. To bi bilo to, ne znam kako to se odjaviti sve, ali da, ja sam se full oznojio, znaš ono, od ovog straha u špilji jer je stvarno nešto opasno dole i nešto nas vreba. A ne zato jer je 35 stupnjeva vani, a ja nemam ventilator upaljen. Tako da ono, mislim da ću ovdje završiti. Tako da, da. E, da. Aaaa, vic. Dečki, znači vic. Ovako kao dođe, Perica tati. Perica, sin dođe ocu tati. I kaže mu kao, tata, ja sam se danas... kaže Perica, tata, drug, prijatelj me nazvao pederom. Tata će na to, tata mu kaže kao, pa jesi ga udario? On kaže, nisam, znaš kak je sladak. Vidimo se možda u trećoj epizodi ako me ne bude sram.